Πίτσα και έχει ντομάτα, αλλά δεν τρώει την ντομάτα, λέω μπια ντομάτα, έτσι λέει. Γιατί εμάς ήταν μικρότερα. u obliku etiskopske mitre. Naravno, gore se uzima i ulje na vlaku, postupno i izgleda da može biti voda. Gore ćemo ostaviti dovezane monahije ili neke poslušnice, spisuje se imenima, vaši bližnji, upokojeni i živi kako se stavljaju
prikazana i izobražena sa crkvenim svetinjama koje se na njima nalaze. Vidite kako se veliko ukrašava crkva, predivnim ljuborezačkim radom, a tek predstoji veliko oslikavanje. Centralni deo je urađena u prelepo mozaiku, Presveta Bogorodica Šišaja, nebeski širom štesa vešati pesa. U stojećoj figuri prikazana je u oltarskoj apsidi. To je ikona koja je u Rusiji poznata i kao Slavljenje. Na lakonskog slanaca, mola u stoji, koja stoji i sa raširenim rukama, moli se za sve nas. Hrišćanstvo postoje Presvetu Bogorodicu kao brzo pomoćnicu, kao ono koja se najbrže molitve, naše molitve preko nje najbrže stignu do Gospoda. Ona je okružena arkangelima, svetim Gavilom, Mladomesnicom i Mihajlom. Čekaj, koliko u Dugorezu ili... Ne u Dugorezu, nego na mozaiku. Sensible. Nie możesz.
Все, пошли.
Vai. Agora. Ah, un pochino. Vamos, vamos. Ecco là. Vai. Sì?